Da li ste ikada ranije videli nešto ovako? Rupići! A? Verovatno ne, pošto su izumrli 1835. Izumrli? Jel to ne... Da? Da bi spasili svoju vrstu. Mi smo jedini koji mogu da spasu Rupića od izumiranja. Putovaće kroz vreme. Odgovor na sve vaše probleme je ovde. Imam sjajan osjećaj u vezi s ovim, da li mi veruješ? Ne! Idemo! Od trojice autora Simpsonovih i reditelja Simpsonovi na filmu. Kako uspeš da me nagovoriš na ove stvari? Pripremite se za novi svet. Pun avantura. O, hej! Zar ovo mesto nije sjajno? Ne, preopasno je! Jednostavno ne promišljaš stvari, ali jednog od ovih dana neko će nastradati. Pojedi mene, a pusti Edija. Živi smo! I smrdimo na kiklopov zadah. Uzgred, imaš karijes? Malci od pisanci. Nećemo dozvoliti da umreš, brate! Hej, to je samo krofna! Prilično smo ukusni. Uskoro, Blitz film i video.